Dobar dan svima, veliki pozdrav iz moje kuhinje. Evo opet ćemo nešto danas da spremimo slano. U pitanju je jedna pogača, jednostavna naravno za pripremu, brza, a bit će ukusna i izdašna. Za ovu današnju pogaču nam je potrebno naravno brašno, oko 800 grama. Potrebno nam je mleko, 200 ml toplog mleka, vode, 400 ml tople vode, jedno žumance, 40 grama kvasca, kašičica šećera, oko 2 kašike ulja, 2 male kašičice soli i za kraj posipanje koristit ćemo malo susama, kima i lana. Za početak ćemo kvasac sa jednom kašičicom šećera potopiti u malo vode. Stavit ću samo malo brašna i ostavit ćemo da kvasac nadođe. Kad bude nadošao, nastavit ćemo dalje sa pripremom testa za našu današnju pogaču. Kvasac nam je nadošao, možemo da krenemo da mesimo testo. Ću malo staviti brašno u ovoj posudi gde radim testo. Stavit ću znači kvasac. Stavit ću 2 kašičice soli. Idemo mleko. Vodu. I sada ćemo umesiti testo. Kada smo ovo testo malo u ovoj činiji umesili, da nam se više toliko ne lepi za ruke, malo ćemo ga izvaditi na radnu površinu i malo ćemo ga tu obratiti. Lepo smo umesili testo i sad ćemo ga ostaviti nekih pola sata da ono malo naraste. Evo sada ćemo da vidimo naše testo. Ono je naraslo. Prebacit ćemo ga na radnu površinu. Kada smo ga prebacili na radnu površinu, malo ćemo da ga rastanjimo na nekih santimetar i po, 2.
Sada smo testo malo razvukli. Sada ćemo vaditi krugove i te krugove ređati u ovaj pleh za pečenje. Kada smo izvukli krugove iz našeg testa, ređat ćemo ih ovdje u tepsi. Ovako, jedan preko drugog. Prvi krug smo završili. Testo ćemo opet razvući i dopuniti ovaj deo gdje nam fali testa. I sada ćemo našu pogaču, odnosno testo za pogaču, staviti i malo ovdje u tepsiji za pečenje, nekih 15 minuta, tamo dok nam se rerna ugreje. Ja rernu grejem na 250, ali ću je kasnije staviti na 200 stepeni i ona će se peći dok ne porumeni. Pogača nam je malo odstojala. Ovdje imamo jedan žumanac i dodat ću malo ulje. I premazati je žumancetom, znači našu pogaču. Lepo smo premazali i sada ćemo staviti ove semenkice svuda pomalo. Evo, ja ću početi sa lanom. To ću staviti ovdje na ovim krajevima. Onda ću staviti susama u drugom ovom redu. I gore na kraju ću staviti malo kime. I evo, naša pogača je spremna za pečenje. Ispekli smo pogaču. Evo, vidite kako ona izgleda. Verujte da je stvarno prelepa i dekorativna. Pekla sam je nekih 35 minuta. Ugrela sam rernu na 250 stepeni, a kasnije to smanjila na 200 i lagano je pečete dok, eto, ne dobije ovako lepu boju.